Hoću odmah ključeve, da samo tako mogu upotrijebiti svoju vozačku. Hoću voziti bijelu Ladu, onda ćemo poslu. Gazda Ganiću, golf je ko beba, sve u redu. Dobro, hvala. Mi smo na mom novom autu. Prišarafili smo mu amortizere, ovjes, još treba registraciju. Uglavnom, bit će on pravi. Premda ja ne stanujem blizu. Ja sam bato Apolon među muškarcima. Bez obzira na to kako je zube nosim. Oni su mi prednost kad barim trebu. Uvijek ih osvojim, ne samo mislim u ratu, nego i u miru dajem časove onim neznalicama koji ne znaju ništa. Odu ženi, a posle ne znaju ništa.